pokazuje da neko u Prištinsku, na Prištinskoj strani u stvari uopšte ne želi dijalog, da neko želi unižavanje Srbije i da neko ne želi ni da čuje, a kamoli razume argumentaciju srpske strane. Mi smo opredeljeni za dijalog, želimo dijalog, želimo da postižemo i različite vrste kompromisa, ali je nemoguće da postižete kompromise ako se neko na takav način odnosi.